da me neka odjednom ljubav. I to je tako ostalo. I onda, posle jedno 2 godine, upoznajem gospođu Marie Diamond, koja je na jednom od seminara me pozvala i rekla je: ti moraš da se baviš radijestezijom. I zahvaljujući njoj i nekom našem spontanom susretu u Sloveniji mi je pokazala, isto kao i taj učitelj, određene pokrete. Ja sam rekla: ali kako ću ja da se bavim ovim? Ona je rekla: moraš ti me da se... Pa kako ću ja sad to, ne znam ovo, ne znam ono. Ali ona rekla načine kako možemo to znati i malo mi je govorila o svesti, o tome kako se spajamo sa tom energijom, kako da budemo u što jačoj toj konekciji, jer je jako bitno, ako već radimo neku, da to nazovem, komunikaciju sa energijama magnetnog polja, da onda i se što više povežemo